to bi bilo to, ali sad, evo ovako, da samo sumiramo. Ovo je sad šta smo uradili. Znači, rekli smo ovako, za govor. Znači, dikcija nije ništa, kad govorimo o dikciji, to uopšte nije opasno. Dikcija se, od izvođenja govora, rekli smo, to je važna dikcija, izvoji elementi, navraću ih ja ponovo. Dikcija je šta je bitna? Artikulacija, akcentuacija i ovi zvučni elementi. Intenzitet, razlikujete intenzitet, glasnoću, intonaciju da imate i tako dalje. Šta možete da vidite? Možete recimo da vidite da sve ove elemente u kojima smo mi govorili teško, teško dobijate bez pauze. Znači, ako bi s nečim trebalo da krene, naravno, pored te artikulacije izgovaranja glasova, trebalo bi da krenete od pauza, jer vam pauze daju svo vreme ovoga sveta da te elemente uvežbavate, da izvedete, da, odnosno, da intonirate, da pojačate intenzitet. Zašto govorim da pojačate intenzitet? Zato što on traži veliku količinu vazduha. Kad je velika količina vazduha u pitanju, ti napraviš pauzu i kažeš dosta! Izvinjam se sad. To je veliki intenzitet i izbačena ogromna količina vazduha. Znači, negde, pored svih ovih elemenata, mislim da bi trebalo o cezuri da povedete prilično prilično vremena i lagano da uvežbavate sve ove elemente. Zajedno, ovi elementi ovako kad ih skupiš su malo teški, ali mislim da uz ove primere možete da ukapirate šta je glasnoća, šta je intenzitet, šta je intonacija, šta je tempo. Tempo, prosto, brzina kako izgovarate reč. Kad počnete da brzate, niko vas ne sluša. Ili kad počnete prebrzo da govorite, neko pored vas zaspite. Imate nekih pitanja da postavite?